Da se vratimo na bolest. Da, dobro. 800 evra, Majo, i nema problema, uklonit ćemo vam. Jeste, jeste. Uklonit ćemo vam to. I to sam i zaboravio. Tu priču da odete kod lekara u privatnu ili ne znam koju ordinaciju, oni vam kažu, ma to što imate nije ništa, samo vi platite i mi ćemo vas izlečiti. Da, oni su videli metastazu, nisu uopšte pomislili, niti su rekli da je metastaza. Nisu znali da je metastaza. Da, i mislili su samo da to operišu, tu metastazu, koju tad nisu znali da je metastaza. Šta, da vam uklone masno tkivo, šta? Pa ne znam, kao to će biti fina jedna operacija, lepo, sutra može za 800 eura, ja kažem, čekaj, srećom nemam 800 eura, to je jedno, a drugo, pa mislim, mene mama učila, ako od njih tri, a to piše i kod Mendelsona, ako tek tri različita lekara sa tri različite strane kažu isto, tek onda možemo da im verujemo. Ne ovo u konzilijum, njih trojica sa iste klinike. Mirjana Kođić vas je učila toj stvari dok jeste, ste bili... Jeste, mama, i ona, kad god sam ja bila bolesna, oni po pet lekara, dok se to, nikom nije verovala. Znači, dok se, i to piše i doktor Mendelson, da je to dobar postupak. I ja ga čekam da proverim ja to na drugoj strani, gde sada me seku tek tako. I srećom, moj perkusionista koji sam radio je inače zubar, koji je fantastičan dijagnostičar. I on je odmah, čim je video, to je stajalo tako 15 dana uvećano tu ovako guka jedna, i on je odmah znao šta je, ali mi nije rekao, i rekao, idi ti na maksiofacijalno ili na otorino da ti to pogledaju. To nije žlezda, da vidimo šta je. I ja, pošto otorino laringologiju, ako dobro sam sa Teodorom savladala, i odem kod njene lekarke i ona me uputi kod načelnika ORL da mi urade laringoskopiju da vide šta je. I to se uradi pod anestezijom i kaže mi ona u sredu, ne kaže šta je, nego kaže idi sutra da vidiš, on će ti sve reći, ja ukapiram da je nešto strašno, i on mi kaže u četvrtak, a u ponedeljak operisane. Ja sam tri dana znala da imam rak. Znači, to su me toliko zbrzali, jer toliko je to bilo valjda panično, da mora. Ja sam nešto načula, pa pitala, izvinite, ali može to nešto prirodnim putem, nešto laneno ulje, jog, to ko da sam rekla, zmijski otrovi. Tu su me jako izgrdili, pošto sam ja učena da budem dobra i poslušna, ja sam mislečika doktor, sigurno zna bolje. U tom trenutku vi nemate nikakve veze sa alternativnom medicinom. Ništa nisam znala, ali sam osjećala. U tom trenutku vi ste poslušni, mirni pacijent koji pristaje na sve ono što mu kažu. Ali ono što nisam pristala, to je da mi izvade glasne žice. Znači, za to sam rešila se borim, makam umrla, i rekla sam im, ako je rak na glasnim žicama, ne smete da ih dirate, radije ću da umrem. I dala, nosila sam CD svoj da slušaju kad me operišu, na što mi oni kažu, pa nije sve u glasu, pa kažem, dobro, ajde, odseci ti sebi desnu ruku, pa budi hirurg, mislim. Možda nekom nije, ali to moja profesija, ja bez toga, odmah tumor na mozgu, majka troje dece, da ne možda vikne, pa mislim, se ubijem odmah. U tom trenutku vi ste pisac, dramaturg, profesor univerziteta, i od svega toga vi ne date ono što vas sprečava da pevate. Otkud toliki značaj da ste pridavali... Pa nije samo u pevanju, i kao profesor ja pričam. Znači, meni je i tu glas bitan. Znači, a kako ću ja sada predajem? Znači, gotovo je s mojom katedrom, sa svim, sa celim životom. Pristali su. I mene operišu, valjda sam probudila negde i savjest, mora čovek da se bori, to piše gotovo doktor Mendelsohn, morate da budete borbeni s lekarima. I ja se probudim ujutru i ovako se pipam, da vidim ako imam rupu, znači nemam glasne žice, ako nemam rupu sačuvane, i vidim da nemam, i odahnem, i on uđe i kaže, imali ste sreće, ali i ja sam se potrudio. I to je meni bilo strašno, ali pogledam sve one neme ljude i mislim se, a što se njima nisi potrudio? Jer se oni nisu borili za svoje glasne žice. Danas u Kanadi, kad rade tu operaciju, odmah vam skidaju ovde tkivo i mišićno i prave od toga glasne žice. I ne prave invalide. A zamislite koliko ih ima. To je jedan od najsmrtonosnijih rakova, raka grla, ali o tome niko ne priča. Nema čime da priča. Ti ljudi su učitkani. I ja sam zato progovorila.